mi smo posle vaših informacija, dakle N1, pa i druge televizije, drugi mediji su otkrili njegov pravi lik. Onda sam ja pre 2-3 dana angažovao neke profesionalne ekipe koje su proveravali u njegovom rodnom kraju, u Leskovcu i ovdje u Beogradu i u Berlinu. I naravno pokazalo se da to što su mediji tvrdili za gospodina Đorđevića, da je to izgleda tačno. Vi tvrdite da su navodni pregovori trajali godinu i pol dana. Kako je moguće da ste vi te provere zapravo uradili tek nakon što ste ugovor overili kod notara? Vi ste tom čovjeku verovali na reč? Šta? Na reč. To je za mene, da vam kažem. Ja, da li sam ja bio mađijan, da kažem, uslovno, šta se meni dešavalo? Ja za sebe nemam opet. Da li postoji omađijanost u poslovnom svetu? Pa ne. Znate, ja sam, moja univerzitetska karijera, ako odbijem jednu godinu provedenu u JNA je 43 godine. Dosta sam u biznisu koji se zove obrazovanje. Radio sam i neke druge slične konsultantske poslove. Prvi put, zaista ako me pitate, vam objasnim šta mi se desilo, ne znam. Jednostavno, ja sam bio jedini čovjek koji je verovao. Vi ste profesor biznisa, da li bi u nekom oglednom primjeru neki vaš student pao na ispitu? Da je pristupio tak trgovini na taj način. Da vam kažem, sigurno da bi pali. Ovo će da bude jedan case pravi za studente, jedan primer lošeg poslovnog odlučivanja.